sa riču uz ovo. Ali on, on, on je vidio da ovaj park je tu. On već ima neku računu. Evo ga, sad će on mene. Pa nisam rekao da nema, ima. Da, ja mislim da ima tu, sve jedno nešto ostane. Ostane i njemu isto. Ti će zaraditi za dva mjeseca bez ničega. Jer ovo je uhodan čovjek s tim koji radi, to drugim godinama je izbara Branko, ali on kad sve može zaraditi, onda zaradi ovdje 70.000 eura bruto. On kad sve poplaća, nećemo ostati. On ima sad razvoj. Isto dobro da dobro. Prvo Branko, on ispod 7 ljudi nije. Znate što je 7 ljudi? A? U smjeni. Znači, ono je na urlap se da se. Vidiš da i tebe sliknem isto, malo. Prazen sam. Poznat ću ga negdje. E. Evo ga, tu je, sad znamo gdje je. Da je on njegov, onda da. Ali tu ima dva najma. Najam praze, najam restorana. A kažem ti, do mjesec dana curi tu da. Mjesec je dugo. Jer to je ljudi puno. Išli su avionom tamo, vraćali. Imaš ih 200 komada na CD-u. Dva proje te male vrtovi. Dobre su, dobro. Kod njega može prije. Prodaj su veli. Da, ali se osjeti. Ali se osjeti. Ne, sjeću da bih porijeva puno toga, pa to je malo sam znao podak vas hvala. Mislim da mene neko načeo da znači. Ma nema šanse, tamo ti je trdo. Tam buba išli, išlo s nebom, oni leteli. Da je, da leti mi malo bi krila. Ne vole pravi. Samo kad ti se došlo na nas. Čak, kredi, do sad takve sude nije bilo da kucam u drva. Nisi još te počeo? Ne, nisam letela. Ne imam potrebe. Čuj, ja umirem. Čuj, da daleke nekakve putove, dakle, ja kod tebe, praktično avionom bilo nisam išla, ali recimo svim u Splitu ovo, dok ja dođem do aerodroma, dok ovo ono, pa prije sam auto. Se bojiš ti? Nikad nisam.
sam išla, nemam potrebu isprobavati. Da, ako ne maše s krilima, da nije baš sigurno. Ali bilo je brzo isto. Dobro je brzo, da ima li isto. Ne, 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 ali ne pita je kovake bilo. Sjedi jugu da ne jedeš mesa, da. Da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Ovo je, crve. A ja sam se uvijek govorila da jedu juhu, da su juhe noga. I sad jer je nije jedu juhu, jer je Lena rekla da su juhe noga. Isto, da su juhe noga. Sve vam gledali noga. A pa ićemo. 3, 20. Da, sad je tome da ide. Sad je još prevruće. Ne, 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 ma ti znaš ništa je svičo. Da, da, ja i pokojniš ima i goreta u Pakostanima kad sam bio sa Kazijan. Da smo mi još bili u 8. razredu. Na svičo, ne znaš. Ma ne znam. Nisam dugo bija, jer u 8. razredu. Šta bi ti njemu, Zija ili što? Ja bi, ja sam, da, ja bi veslali sam. A ne možeš ti ići kao u ne radi, ja prodaš sve. Ćemo na ribe i turizmom se bavi. A ti imamo moj svoj da si išto. A ja volim li ti išto zimi mi je zima je. Ništa nam volio je. I u 7. mjesecu smo mi bili, kad sam joj pokošao. Ja ne ste niči mi brati, ovaj mi ne da da sviram u njegu baš. Ne, to je... Ne. A zato bu nama mi bomo sa šarama došli pitaju, da onda... Pitaju koliko je puta polila. Ako brat? Ali je posijala i sad, a ko je sijao sadio? Sve je on. A jebi ga kate, plati pa ćeš jesti. Pošteno. A luk? Šta, luk si sadila luk ti? Luka nismo, ove godine nismo, ove godine nismo. A ne, on to, da, bez njega jebne. Pa mu prdila, da. Nisam niko zapravo. Ali paradajte, koliko ja sam govorio. To je debelo i rastio. Nisi kod vas sadio u luk? Da, veriš. Da, ne, a ima svakome, samo privlaka neko. 80 zanima ko je rekao, sve rekao Đuro iz prvog. Onda jedan drugo praši i puno su ti upustili. Eto vidiš? Eto, tako se sljedeću godinu. Ove godine ćemo pregledat ćemo ne prse paradajzo, se i onda ćemo mi uzeti paradajz da ti ne jedeš kako god. Ne opraši, samo da ja njivu pripremim. Da, mi to do godine napravimo, onda slobodno jede. A mi ćemo se sad žrtovati i pojesti paradajz, jer to nije fidin paradajz. Nije skupno. Fidin, bude, da. Nema problema. Mi izgupimo svakaj mi košaricu. Da, košaricu. Ne, dobro što je vaselja. Kaže, izbeći u kući, ma nikad u naravni. Nikada. A čovjek, ovaj, sad ne. Džiđula će bojiti, a ko ćemo otvarati u naravni? Evo je kolači. A kurš bolji kolača od ovih za stolo. Da. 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 Ja. Rekamo se poslije prekonija kao mama. Pa sad mi je mudre kono fu. Mudre evropski čovjek. On je europejac. Oh, on možda je ljudska prava. Da, nas je on pogođak i moramo ga mi pogođavati. Evo,
na brzinu kako je i je sad. Govori kad se ne vidi ništa povezano. Dobro je da izgleda. Zašto ideš u kova da ovak pravi tako lijepo izgleda? U višnji, stane da sam malo šlaga i višnji. A moraš u jednom? E, ne smiješ to. Moraš u jednom kova, e, ne znaš, ne znaš. E, ne znaš onda da stavi ima koji znaju. Pa to je, pa. Samo jednu šnitu, a pozovi. Možeš, moraš mržiti. Moram mržiti. Ono baš sjeći. Macea, ti to ne znaš, daj to onima koji znaju. Nemoj se kontrati s tim. Sredi se isprocirati. Dobro, vidiš, Matea, teško je rezati, kako je bilo peći. Kamen je mi će izdivati živu Ovo je ništa. Znaš što me zanima, ova tu reklama? Sutra dijeta.